Dobro večer. Ja sam Ana Manojlović, počinje Beogradska hronika. Od jutra do večeri temperatura je pala za 14 stepeni. Hladno je, u Beogradu pada kiša, a povremeno i susnežica. Pravo vreme da ostanete sa nama. U današnjoj emisiji Beogradske hronike pripremili smo vam sledeće priče. Privatni splav koji se jutros otkačio na reci kod Obrenovca oštetio je više splavova pre nego što su ga zaustavili pripadnici žandarmerije. Šta treba da znaju vlasnici kućica na vodi? Čak 6.000 ljudi zapošljavaju start-up kompanije u Srbiji. Ko su investitori anđeli, kakvi su to suncokret firme, a koliko zarađuju firme jednorozi? Da li vas je nekada neko cancelovao pa onda ghostovao ili nemate pojma o čemu govorim? Očekujte razjašnjenje do kraja Beogradske hronike u priči o jeziku koji koristi generacija Z. Leti zavidimo vlasnicima splav kućica na privilegiji da uživaju na reci, ali svako uživanje ima svoju cenu. Jutros, kada se otkačio splav kod Obrenovca, dvojica pecaroša prvi su pritekli u pomoć. Zahvaljujući njima gledate ove snimke. Nešto kasnije i ekipa Beogradske hronike otišla je na lice mesta. Topla preporuka, toplo se obucite. Hvala, Đurđa. Stigo smo do kraja ove emisije, vikend može da počne. Odmorite se polako, ali sigurno trošimo praznične dane. Gledajte da pozitivnu energiju i dobro raspoloženje lagano krckajte. Ne menjajte kanal, vidimo se ponovo u ponedeljak. Ostanite uz RTS.